Od početka pandemije koronavirusa izmenjen je i način organizovanja nastave, pa su u martu sve škole prešle na nastavu na daljinu. Nakon dužeg raspusta učenici su od septembra ponovo u školskim klupama uz prilagođavanje nastave aktuelnoj epidemijskoj situaciji na izmeničnim održavanjem klasičnih i online časova. Sve to predstavlja novinu i za učenike, roditelje, kao i za same predavače. Sa kakvim problemima se zbog ovakvog načina organizovanja nastave suočavaju učenici, saznaćete ukoliko ostanete sa nama. O promenama navika i prilagođavanju novom načinu organizovanja nastave razgovaramo sa psihologom Jelenom Inić. Dobar dan i pre svega hvala vam što ste izdvojili vremena da govorite za emisiju Zdravi bili. Hvala i vama na pozivu i uvek mi je drago da se odazovem, naročito kada izaberete teme koje su više nego aktualne, kao što je ova danas. Tako da se zahvaljujem i vama na pozivu. Pa pre nego što počnemo da govorimo samo dakle, o ovoj temi koju smo i najavila, prvo da vas pitam, pored zdravstvenih problema, pandemija je opšte poznata, dovela i do mnogih drugih dakle, problema, između ostalog i psiholoških poremećaja. Koji su to ti sada najčešći psihološki poremećaji koji se javljaju, dakle, na koji se vama žale? Pa, kao što ste upravo i rekli, pandemija je donela puno tih nekih psiholoških tegoba i problema, a nažalost doneće ih još više. Svedoci smo da ovo traje, evo skoro već godinu dana kako smo negde u istoj situaciji, u istoj krizi i nekako se čini da još uvek nekako nema ni kraja. Tako da se ti psihološki problemi i teškoće nagomilavaju. Procena Svetske zdravstvene organizacije jeste da će i da već jeste mentalno zdravlje ljudi mnogo ugroženo i to svih uzrasta, bez obzira u kojoj državi se radi i da jeste u porastu, znatnom porastu, određeni broj poremećaja i problema, među kojima se izdvaja depresija, a zatim anksiozni poremećaji su znatno u porastu. Ono što sam ja negde primetila radeći u savjetovalištu jeste da je znatno u porastu i porodično nasilje, zatim nasilje prema sebi, odnosno autoagresija koja se negde rezultira i mogućim suicidom i slično. Znači, brojni su stvarno problemi, ti neki gorući problemi su upravo ti, a nažalost, kao što rekoh, bit će ih još više jer je pandemija itekako uticala na mentalno zdravlje. Samo što negde posledice po mentalno zdravlje dolaze malo kasnije, jer prvo imamo brigu o fizičkom zdravlju i onda u toj brizi o fizičkom zdravlju mi negde iscrpimo i neke svoje psihološke kapacitete, pa u jednom trenutku dođe i do posledica po psihičko, odnosno mentalno zdravlje. A koji su to ključni faktori tokom ove pandemije koji su doveli do svih tih psiholoških, dakle, poremećaja psihičkih? Pa možemo svi iz sopstvenog iskustva da se prisetimo kako je bilo prošle godine negde u martu. Kako smo osetili strah, osetili nesigurnost, postali zabrinuti za svoje zdravlje, zdravlje svoje porodice, svojih kolega, prijatelja. Da li je ta distanca najviše doprinela? Pa sve je pomalo doprinelo, ali kompletna situacija, znači dominantna emocija straha koja nas prati. Sad imamo neke periode kad je malo manji taj strah, pa onda imamo opet intenziviran strah, ali nešto što jeste, da kažemo, dominantno jeste konstantna briga. Konstantno brinemo o zdravlju sopstvenom, naravno, pa onda o zdravlju svih ljudi koji nas okružuju, pa onda brinemo da li ćemo sačuvati posao, šta će se desiti, pa naravno da nam nedostaju bliski kontakti sa ljudima, nedostaje nam druženje, nedostaje nam sve ono što smo imali prošle godine. Tako da sve to negde doprinosi da naše mentalno zdravlje bude urušeno. I naravno, konstantno ponavljanje da budemo na distanci, da održavamo fizičku distancu, da nemamo te bliske kontakte sa ljudima, da se ne rukujemo, da se ne dodirujemo, da se ne grlimo, to i tekako teško pada. Jer smo svi mi društvena bića i naravno da nam je bitan dodir, zagrljaj i slično. Rekli ste mi da često u poslednje vreme, to jest i od kako je počela ova pandemija, često kod vas dolaze roditelji sa decom, ili tako, imaju problema sa učenjem.
Jeste, nažalost, evo to je još jedna posledica. Nije u rangu depresije i anksioznosti, ali jeste i tekako značajna posledica pandemije, odnosno uticaja vanrednog stanja, online nastave i uopšte kombinovane nastave na učenje i uspeh učenika. Primećujem da je sve više roditelja koji dovode svoju decu zbog toga što su primetili veliki pad motivacije, što su deca izgubila radne navike, što ne žele da uče i ono što takođe se pojavljuje kao problem, što su deca postala, ne sva naravno, ograđujem se, postala sklona i određenim načinima da brže dođu do bolje ocene, a svi mi znamo kako to mogu da urade. Tako da tu ima svega pomalo, ali sve to negde urušava i obrazovni sistem, ali nažalost i kvalitet znanja sve naše dece. I šta kažu deca, pretpostavljam da razgovarate i sa njima. Dakle, šta je to što dovodi do takvog stanja da oni gube motivaciju za učenje, da što jednostavno ne mogu da se priviknu na ovakav vid nastave? Pa zato što je veoma teško i nama odraslima u neformalnoj atmosferi održati strukturu. Znate i sami, kad smo radili od kuće i kad je bilo vanredno stanje, veoma je bilo teško sebe da nateramo da ustanemo u 7, da, ne znam, krenemo sa poslom u 8 i da negde tu strukturu održimo tokom dana. Možda nam je to uspevalo prvih par dana ili za one koji su bili uporni nekoliko nedelja, ali u svakom slučaju u jednom trenutku u neformalnoj atmosferi vi ne možete da budete na visini zadatka. Prosto to mora negde da popusti. Tako da se to negde odrazilo i kod učenika, koliko god da su se trudili i koliko god da su roditelji učinili njihove sobe učionicom, to prosto nije moguće u potpunosti. Ipak je ta formalna atmosfera i formalna obaveza odlaska u školu i trajanja časa od 45 minuta veoma značajna. Kad toga nema, kažem vam, bez obzira koliko smo disciplinovani, koliko su učenici disciplinovani i dobri, koliko su pre toga imali radne navike, to prosto negde popušta. Naročito što traje, evo kao što sam već rekla, godinu dana. A između ostalog, tu pretpostavljam da je i veoma značajno to druženje sa njihovim vršnjacima, je li tako? Pa jeste, taj rad u grupi je izuzetno značajan, bez obzira... I sada ta odvojenost, do čega se može dovesti? Da, pa rad u grupi je izuzetno značajan i saradnja sa drugima, taj takmičarski duh koji se razvija. Drugo, bitno je, bez obzira na kom je uzrastu dete, bitno je da ima druga, da ima drugaricu. Mi znamo svi tokom svog odrastanja koliko su nam vršnjaci bili važni, koliko su nam bili bitni, bili su sastavni deo našeg života. I učiteljica i nastavnici, ali pre svega naši vršnjaci su stvarno bili deo našeg odrastanja i oni su kao takvi bitni za normalan razvoj, ne samo za naše učenje, nego za sve aspekte razvoja. Tako da se opet stručnjaci upozoravaju da će taj način nastavi prosto insistiranje, nažalost, znamo da mora tako, na fizičkoj distanci u jednom trenutku stvarno negativno uticati i na socijalni i emocionalni razvoj te dece, naročito mlađe dece. A šta kažu roditelji, to me sada interesuje kada dođu kod vas? Zapravo, ko je to trenutak kada se oni odluče da dođu kod vas i potraže pomoć i savjet? Pa to je najčešće onaj trenutak kada u stvari budu imali uvid u elektronski dnevnik, tako, ili kada im razredni starešina kaže o kakvom se uspehu deteta radi, ili kada prate svoje dete i prateći svoje dete nakon nekoliko dana ili nedelja vide da ne uči, da prosto nema nikakvu motivaciju, da nažalost provodi puno vremena na telefonu, kao što je to najčešći slučaj, ili igrajući video igrice, onda to jeste stvarno znak za uzbunu. Da, i šta vam oni kažu? Pa kažu da su bespomoćni, što im verujem, kažu da su bespomoćni, da su sve probali i ono što kažu, kažu da su umorni. To vas pitam zato što eto želim da na neki način i pojasnimo našim gledaocima, dakle kako to sve izgleda, da bi eto shvatili da svi oni koji imaju takav problem, da bi trebalo doći, jel tako, kod vas i potražiti pomoć i vi ste zbog toga i tu, jel tako, nije to ništa strašno. Eto, to je zato bitno i ja bih vas molila da eto malo bolje objasnite gledaocima. Dobro, naravno. Kako izgleda ta seansa, je li tako? Da, kako izgleda konkretno seans? Pa znate kako, ja vam kažem, kad dođu, obično moramo prvo da identifikujemo problem. Šta je problem i naravno kog je uzrasta dete. Ono što je veoma bitno jeste da li je dete i pre imalo dobre radne navike. Jer kad je dete imalo i pre pandemije i prelaska na ovakav vid nastave dobre radne navike, onda je znatno bolje to dete vratiti u taj neki ritam od ranije. Treba vremena, tu su roditelji ključne figure, zato što roditelji prosto moraju da prave tu strukturu deteta
i da u nedostatku formalnog odlaska u školu iskontrolišu to vreme. E sad, tu je veliko znak pitanja koliko roditelji mogu. Oni naravno da žele i svi roditelji žele svom detetu najbolje, ali pitanje je da li mogu. Da li mogu zbog svog posla i da li uopšte mogu i sami da naprave strukturu i ono što je veoma važno da izdrže u toj strukturi. Jer je veoma važno da budemo dosledni. Svi mi sebi damo neki cilj i neki zadatak i sebi čvrsto obećamo određene stvari, ali tako da ih sada ne pominjemo, a onda veoma brzo odustanemo od toga. Pronašla sam se tu, zato svi se pronađu. Evo, pomozite nam kako da pronađemo. Pa svi se pronađu u tome, pa morate da nađete unutrašnju snagu da budete dosledni i da istrajete u tome. Da nađete, ako treba, neku čarobnu reč ili da prosto sebi ponavljate da morate da istrajete. Jer je doslednost, naročito u vaspitanju deteta, veoma važna. Da ne bude danas mama je rekla ovo, ali već sutra ima važnija posla ili je mrzi, pa to više ne važi. Znači, koliko god da vas mrzi, morate da istrajete, ili bilo bi dobro da istrajete u tome da dete ipak ima određenu strukturu dana, to je veoma važno, i da pokuša da svoje radne obaveze, iako su online, stvarno izvršava na vreme. A koje su to najveće greške koje roditelji čine kako bi na neki način nadoknadili to izgubljeno vreme što nisu sa svojom decom? Što nisu sa svojom decom? Pa dobro, najčešće roditelji tako što kupe neku igračku, kupe telefon, tablet, mislim, prosto negde kroz to neko materijalno zadovoljavanje pokušaju da kompenzuju nedostatak kvalitetno provedenog vremena. I do čega sve to može dovesti kasnije? Pa može dovesti do toga da prosto deca, evo, prva neka posledica je da, recimo, uopšte ne cene te neke materijalne stvari, da im je potpuno svejedno da li je to igračka od 200 evra ili od 20 dinara, njima je potpuno nebitno. Ali tu postoji i psihološko opravdanje, zato što je deci mnogo važnije da roditelj provede kvalitetno vreme sa njima, nego da u rukama imaju kvalitetnu, odnosno skupu igračku od 200 evra. Jer deci to ne znači ništa. Čak je to i najmlađoj deci, a i starijoj, mnogo važnije da vi napravite igračku od nekog materijala koji je u vašem okruženju. To se zove prigodna igračka, da kažemo stručno, a to je da od običnog papira napravite jednu lopticu i da se dobacujete. To bi značilo da mu je to i to malo vremena, dakle, posvećeno, je li tako, dete? Da je maksimalno posvećeno i savjetuje se da prosto budete sa detetom u aktivnosti koje dete radi. Da ako se dete igra kockicama na podu, a vi biste baš da ga šetate tog trenutka, preporučuje se da čučnete, sednete pored deteta, da nastavite da se igrate sa njim dok traje to njegovo interesovanje, a onda da mu usput predložite da biste mogli da odete u šetnju. Tako da je veoma važno da se u svakom trenutku prati interesovanje deteta i da se naravno to prilagođava njegovom uzrastu. I pretpostavljam na taj način kasnije se i najbolje i prepoznaju problemi koje muče, dakle, decu. Jeste, tu ste u potpunosti u pravu, jer kad vi provedete kvalitetno vreme sa detetom i provodite to kvalitetno vreme i to je prosto sastavni deo vašeg života i vaše neke dnevne rutine, mnogo znači zato što se razvija poverenje. A kad dete ima poverenje, ono će reći svom roditelju za bilo koji problem koji postoji. Svedoci smo da brojni problemi postoje i da veoma često se kaže da u stvari deca nisu rekla roditeljima na vreme. Što ne znači da taj roditelj nije bio dobar, nego da se negde tokom odrastanja, zbog kompletne situacije, da je došlo do gubljenja poverenja i da je dete odlučilo da je najbolje da prećuti. Tako da je to veoma težak zadatak, mnogi roditelji ne uspeju u tome. Nemojte kao roditelji da krivite sebe ako ne uspete u tome, ali se bar potrudite. I bitno je ne odustajati. I bitno je da na dnevnom nivou pronađete kvalitetno vreme. Obično mi roditelji kažu, pa ja nemam vremena, radim tri posla, što jeste tako i većina roditelja tako funkcioniše. Ali imate sigurno vremena, to ne mora da bude konkretno odvojeno vreme. To može da bude i neko vreme od 5 minuta, razumete? Može da bude 5 minuta pred spavanje, čitanje priče. Može da bude 5 minuta dok zajedno pripremate neki obrok ili spremate sobu. Znači, može da bude i neka usputna aktivnost koja pozove dete na razgovor. A onda kad dete bude pozvano na razgovor i ono što je veoma važno, kada ga budete pozvali da vam kaže kako se osjeća, dete će najverovatnije reći. Tu je veoma značajno da još jednom to negde naglasim, jer roditelji veoma često kažu svom detetu šta si danas radio u školi ili šta ste radili u školi. To je nekako prva rečenica kad dete dođe. Dođe iz sobe gde prati online nastavu ili dođe iz škole ili dođe sa ulice. Mnogo je pravilnije i psihološki opravdano pitanje kako si se danas osjećao u školi. Znači, da akcenat bude na osjećanjima.
dete će u jednom trenutku reći šta su radili, ali je mnogo važnije kako se dete osjećalo. Zato što kad vam dete kaže bio sam tužan, onda sledeće pitanje, a zašto si bio tužan? Šta te je to dovelo od toga da ti budeš tužan? I onda je to poziv na razgovor i uvek je poziv na razgovor pitanje kako si. Da, da. Evo i mi odrasli kad jedno drugom postavimo pitanje kako si, ako ne bude ono dobro, evo, kako mi najčešće odgovaramo, niko ne zna šta to znači u stvari, ali kada vas neko stvarno pita kako si i vi iskreno kažete kako ste, odnosno kako se osjećate, to je stvarno poziv na razgovor. Vi ćete reći u jednom trenutku i šta ste radili tog dana, ali neka akcenat bude na osjećanjima i mislim da to može da bude korisno svim roditeljima. Znači, kvalitetno provedeno vreme, bez obzira o minutima, i 5 minuta je nekad na dnevnom nivou značajno, i poziv da se dete pita kako se osjeća. I kada roditelji krenu tim putem, pretpostavljam da se i kasnije svi ostali problemi koji dolaze lakše rešavaju, je li tako? Pa lakše rešavaju zato što ako stvorite poverenje da redovno komunicirate, iskreno komunicirate sa detetom, mislim, prosto ćete biti upoznati ako dete naiđe na neki problem, prvi ćete znati ili među prvima ćete znati. I kao odrasla osoba, u zavisnosti od težine problema i raspoloživih resursa, pokušat ćete da rešavate taj problem zajedno sa detetom. Da. Sada smo razgovarali, dakle, o deci nižeg uzrasta, dakle, i o đacima. A šta je sa studentima? Da li su i oni imali slične probleme tokom ovih, dakle, predavanja, to jest ove kombinovane nastave? Pa jesu, kao i kompletni, odnosno svi nivoi obrazovanja, tako je i taj neki akademski nivo obrazovanja pretrpeo dosta, da kažemo, promena. Jesu li dolazili kod vas, tražili pomoć? Pa nisu još uvek, zato što se oni poprilično dobro snalaze u svemu tome. Ipak se radi o punoletnim, jel tako, osobama. Oni su sazreli u različitim aspektima, nisu još uvek dovoljno zreli, ali su u odnosu na srednjoškolce i na osnovce daleko, daleko zreliji. Drugo, njima je korišćenje moderne tehnologije normalno ili mnogo normalnije. Drugo, radi se o ipak nastavi koja nije svakog dana u određeno vreme, striktna i tako dalje. Tako da je njima ovo mnogo lakše palo, odnosno rekla bih da su se pre nego mlađi adaptirali. Drugo, oni imaju druge načine da se druže i njima nužno ne mora da bude najbolji drug iz grupe na fakultetu. To je malo drugačije, oni biraju drugove već po interesovanju, po tome, po nekim sličnostima. Ne mora nužno da bude drug iz klupe, najbolji drug, kao što je to u nižim razredima. Tako da njima daleko bolje. Oni imaju neke uobičajene probleme koji su ih i ranije tištili, vezano za odrastanje, za osamostaljivanje i naravno, nažalost, postoji oni koji su nekog izgubili zbog koronavirusa, tako da se tu sa njima radi taj neki proces tugovanja, žalovanja i prosto prihvatanja gubitka. A kakve mogu biti posledice, dakle, i kratkoročne i dugoročne, dakle, kada je u pitanju ovakav vid nastave u školama? Pa kratkoročne evidentno su u znanju i kvalitetu znanja. Ja sada ograđujem, možda negde posmatram iz ugla dece koju poznajem. Ne mora da se odnosi na svu decu, ali mislim da iz mog iskustva to jeste manji kvalitet znanja, manji obim znanja. To sigurno jeste. Kratkoročna posledica koja će imati sigurno i neke dugoročnije efekte jeste gubitak radnih navika. I ono što stručnjaci već negde pominju i nagoveštavaju, to je uverenje kod neke dece da škola baš i nije tako obavezna, da u školu baš i ne mora da se ide, naročito kod onih mlađih, što ne možemo ni da ih krivimo, jer tako već godinu dana oni nekako školu ne mogu ozbiljno da shvate. I opet se vraćamo na ono, prosto u neformalnim uslovima, koliko god se trudili, vi ne možete suviše ozbiljno da prihvatite određene stvari. Tako da je taj odlazak u školu kao zgradu, kao instituciju koja ima svoje uređenje, svoje učionice, svoj redosled, raspored, to mnogo znači, stvarno, i mlađima i starijima. Tako da u tom smislu mislim da su to neke najvažnije kratkoročne posledice, a dugoročne definitivno će se ogledati u tome da po meni, ograđujem se, po mom mišljenju, da školovanje više neće biti isto, da naš odnos prema školi i uopšte sticanju znanja neće više biti isti. Mislim da u tom smislu će neko neformalno obrazovanje možda dobiti sve više na značaju. U smislu da više ne moramo baš da sva svoja znanja prikupimo u školi, nego možemo i da se oslonimo na neformalni deo obrazovanja.
I verujem da će tu najveće posledice trpeti, jel tako, prvaci koji su krenuli baš u, kada je bio i ovaj vid nastave. Pa da, oni prosto i nemaju doživlje škole, da, razumete? Da. Oni će morati da sačekaju neka srećnija vremena da shvate šta znači škola. A možda ih tada dočeka neka potpuno reformisana škola i malo drugačija škola. A kako sve to na njih, evo, na primjer, utiče? Pa su morali onda pod maskama u školu, pa su tu onda sva ta sredstva za dezinfekciju, mislim, i ranije naravno bilo obavezno pranje ruku, sva deca su o tome učila u školama, ali eto imamo sad te maske, dezinfekcije, pa onda i učitelje. Kako to sve na njih može uticati? Pa mislim da ako su roditelji... Da li su zbunjeni? Pa mislim da jesu bili zbunjeni u početku, ali mislim da oni roditelji koji su to adekvatno objasnili, kao što morate da zimi stavite kapu i da krenete, da izađete vani i da obučete jaknu, tako da mislim da su deca prihvatila to kao moranje. Kad nešto morate, morate, ali je ključna uloga objašnjenja od strane roditelja. Mislim tu da je većina roditelja dobro objasnila i da su se tu potrudili učitelji i stručni saradnici u školama, da su svi dobro to objasnili, a da su deca to prihvatila kao još jedno od pravila. Tako da mislim da im to nije teško palo, ali opet se tu izdvaja uloga roditelja. Znači, ukoliko su im dobro objasnili, mislim da ta deca nemaju problem. I ono što bih naglasila, opet se vezujemo za roditelje, koji jesu ključna figura za odrastanje dece, jeste da ako su roditelji adekvatno u skladu sa detetovim uzrastom objasnili šta znači pandemija, šta znači vanredno stanje, šta znači neke nove mere kojima moramo da se prilagođavamo i ukoliko su to uradili sa smireno, staloženo, bez obzira na svoju brigu koja je sigurno u pozadini, mislim da takva deca nemaju problema. A da li su to radili roditelji koji su dolazili kod vas i tražili pomoć? Pa neki jesu radili, neki nisu. Razumete, nekad i kad radite sve kako treba, dete, svako dete je drugačije. Možda nisu ni znali. Možda nisu ni znali, pa da, zato što... Mnogi ne znaju. Mnogi ne znaju, drugo, svi smo mi živa bića, jel tako? Pa se i sami suočavamo sa svojim strahovima. Bez obzira koliko ste jaki, koliko resursa imate, u jednom trenutku vas preplavi strah. Ali je sad pitanje kako se borite sa tim strahom i da li dozvoljavate da vas strah preplavi i boji svaki vaš dan ili ipak primenjujete nešto da ga nekako suzbijete i držite pod kontrolom. Pa kada ste već pomenuli taj strah, hajde da posavetujete naše, dakle, gledalce, kako suzbiti taj strah? Jel smo svedoci da su ga svi bar jednom osetili? Da, pa strah, znate kako, strah jeste negativna emocija, ali izuzetno korisna za čoveka. Da nije straha, mi ovde danas ne bi bili, je tako? Jer smo puno puta, zahvaljujući strahu, izbegli brojne opasne i životno ugrožavajuće situacije. Tako da je strah dobra emocija, ona nas upozorava da nas nešto ugrožava. E sad, to nešto u ovoj pandemiji je, tako svi znamo, koronavirus. Ono što je moja preporuka da biste negde taj strah umanjili, koji je evidentno prisutan i poželjen u ovakvim situacijama i nas ipak čuva od tih nekih rizičnih kontakta i slično, jeste da ipak ograničite količinu informacija na dnevnom nivou, u nivou koji primate o koronavirusu. Svedoci smo da na svim televizijama imate konstantno već godinu dana priču, je li tako, o koronavirusu. Tako je. A da li pretjerani strah može dovesti i da li dovodi do te depresije i anksioznosti? Pa može, znate kako, kad vi imate dominantne negativne emocije koje traju dosta dugo, naravno da vam to poremeti psihološko funkcionisanje na svim nivoima. I ukoliko dugo to traje, ukoliko se ne obraćate za pomoć, nego mislite proći će, dolazi do problema. Da, i koliko je važno potražiti pomoć i zbog čega, jer mnogi sede i dalje kod svojih kuće i misle proći će, eto, to je tako, samo period. Pa važno je zato što je veoma važno da se pre svega na vreme prepoznaju simptomi, zatim da se na vreme obratite za pomoć, zato što znate i sami, mislim, krenete od neke fizičke bolesti ili nekog problema, pa i sami znate ukoliko to ne tretirate na pravi način, nakon izvesnog vremenskog perioda, jel tako, problem je mnogo veći. Evo, mogu da napravim možda paralelu sa stomatologom, jel tako? Ako ne idete na vreme, znate i sami šta može da se desi. Tako da pokušajte da razmišljate i na taj način kada su psihičke tegobe i teškoće u pitanju. Ako se javite na vreme stomatologu, to može veoma lako ili mnogo lakše da se reši nego ako se javite mnogo kasnije. Tako da pokušajte
Eto, ja sam pokušala možda na neki skroz plastičan, odnosno prihvatljiv ili prihvatljiviji način da objasnim, da napravim paralelu. Tako da jeste apel da ukoliko ikako možete, imate određenih psiholoških teškoća, obratite se stručnim licima za pomoć. Ja bih napomenula da i dalje traje psihološka pomoć i podrška i Društva psihologa Srbije i Saveza psihoterapeuta, znači konstantno se nudi psihološka pomoć i podrška koja je i dalje besplatna i bit će besplatna dok traje pandemija. A gde mogu to pronaći? Dakle, tu pomoć, je li to preko društvenih mreža? Ili... Mogu preko društvenih mreža. Evo, Savez psihoterapeuta Srbije. Mogu da odu, znači, na sajt Saveza psihoterapeuta i Društvo psihologa i mogu da pronađu sajt, odnosno da odu na njihov sajt i da pronađu informacije koji su to psiholozi tokom dana dostupni za besplatnu psihološku pomoć. Tako da to, eto, savjetujem kao jednu od mogućnosti. To se može pomoći roditeljima, ili tako? Pa može, mislim, generalno se okrene taj broj i iznese se problem. Da, ukoliko neko nije spreman možda da dođe lično. Ne, to ide online savjetovanje skroz, tako da se u tom nekom smislu ne dolazi lično. Da. Nego se online upućuju određeni savjeti i dalje se dogovarate sa psihoterapeutom šta i kako. Htjela sam još da vas pitam, kada je učenje u pitanju, to sam zaboravila, šta savjetujete roditeljima, na koji način motivisati dete u ovim okolnostima na učenje? Pa da te kako... Da, eto, ne izgubite radne navike. Pa opet ću se vratiti na ono što sam malo pre rekla. Znači, dosledno se pridržavati te neke ustaljene strukture i u kućnim uslovima imitirati školu. Koliko je to moguće. Ja ne kažem kopirati, nego pokušati da imitirate školu, znamo da je to prosto nemoguće. Ali jeste preporuka da dete ustaje u isto vreme, da radi domaće u isto vreme. Ono što je veoma važno za stvaranje radnih navika jeste da deca imaju svoj kutak, iako nemaju sobu, pošto ne mogu naravno svi da imaju svoju sobu, da to bude kutak gde će oni raditi uvek svoj domaći zadatak i završavati svoje obaveze. A ovo što ste rekli oko motivacije, postoje dve vrste motivacija. Postoje unutrašnja i spoljašnja. I ona unutrašnja je kada nešto radimo i učimo zato što to volimo i što nam se to sviđa. I to je super, kad dete ima unutrašnju motivaciju, onda vi kao roditelj nemate problema. Znači, dete voli da uči, voli to što uči i to radi sa velikim žarom, entuzijazmom i velikim interesovanjem. E sa druge strane, postoji ta spoljašnja motivacija. To je sva ona motivacija, odnosno sve ono što mi radimo, ne zato što volimo, nego zato što moramo. Zato što se nekog plašimo, nekog autoriteta da će da nas kazni, da će nas iskritikovati ili, na primjer, želimo novi telefon, želimo kućnog ljubimca, želimo zagrljaj, želimo pažnju i tako dalje. Tako da je uvijek dobro kad postoji unutrašnja motivacija, ali kad je nema, onda je spoljašnja nešto što treba iskoristiti, ako se mora. Da, a mnogi roditelji motivišu svoju decu, eto, upravo na taj način, tako što im, eto, obećaju nešto da će im kupiti, pokloniti, ali da, kako bi bili bolji đaci, je li to pogrešno možda? Pa, ili na neki način i dobro? Pa znate kako, ja rekao, kad nema unutrašnje motivacije, onda je bolje bilo kakva motivacija nego nikakva motivacija. Ali je, to treba samo iskoristiti tu spoljašnju motivaciju kao put ka unutrašnjoj motivaciji, razumete? Da. Jer kad nemate nikakvu motivaciju, onda prosto ništa nećete ni da radite. Ovako, dogod vas nešto motiviše, dobro je. Ali iskoristite tu spoljašnju motivaciju kao put da dođete da probudite kod deteta unutrašnju motivaciju. Tu je velika uloga nastavnika. Konkretno, svaki nastavnik može da razvije unutrašnju motivaciju za svoj predmet kod učenika. Tako što će primjenjivati sve ono što je naučio učeći tokom svog studiranja, sva psihološka znanja, odnosno znanja iz pedagoške psihologije, o načinima kako motivisati dete da uči. Jedan od načina je da se to gradivo približi detetu, njegovom uzrastu, njegovim sposobnostima, da i ono što je veoma važno za razvijanje unutrašnje motivacije jeste da kad nešto deca uče, vide svrhu tog učenja. Razumete, znaju gde će to sutra u životu da primene i koliko će da im bude korisno to znanje. Svi smo mi učili tokom svog školovanja nešto što nam ni dan danas u ovim godinama ne treba, je tako? Da, malo, sada ste, pomenuli ste predavače, ali eto, nismo o njima uopšte razgovarali, oni su i tekako velikom problemu. Yes. Pa kako su oni, kako sve to može na predavače da utiče ceo ovaj sistem nastavi? Oni su bili totalno nespremni kada se, dakle, sve ovo promenilo. Jeste, hvala vam na tom pitanju, zato što sam svakako htjela da pohvalim nastavnike koji su
se poprilično dobro snašli u ovoj jednoj nenormalnoj situaciji, razumete? Zato što kako god da ste se snašli u nenormalnoj situaciji, dobro ste se snašli, razumete? Mislim, da. U tom nekom smislu nećemo da kritikujemo to onih koji su se maksimalno potrudili, pa su možda u jednom trenutku i preterali sa zahtevima koji su upućivali deci, pa su onda našli neku zlatnu sredinu i naravno uvijek ima onih koji ne rade posao kako treba, ali to je stvarno u ovoj situaciji minimalan broj. Ono što jeste značajno pomenuti za nastavnike jeste da i njima nije bilo lako, da su morali bukvalno preko noći da pređu na upotrebu digitalnih tehnologija. Mnogi nastavnici jesu prošli obuku, jesu mlađi, interesuje ih to, a ima i onih koji su u ozbiljnim godinama, koje to uopšte ne interesuje, ali su se i oni nekako snašli. Tako da i njima nije lako, sve ovo je iscrpljujuće i sve predugo traje. Da. Tako da u tom nekom smislu pohvaljujem i nastavnike, ali isto tako smatram da im nije lako. Imaju i oni decu i roditelje koji konstantno postavljaju pitanje na brojnim Viber grupama šta, kako i slično. Kao što ste i sami rekli, nije lako, ali se nadamo da će i ovo što pre proći, da ćemo se to vratiti nekim normalnim životnim tokovima. Meni ostaje da vam se zahvalim na razgovoru i eto da vas zamolim za sam kraj da pošaljete, dakle, našim gledaocima savet, dakle, kada je u pitanju, dakle, i ova nastava i motivacija, dakle, dece, kada je u pitanju učenje i vaspitanje. Naravno, ste sve vreme savjetovali, evo da na neki način zaokružimo ovu priču. Pa mislim da je možda najbolje da za kraj kažem da, odnosno podsjetim sve gledaoce, da svaka kriza ima svoj kraj. I postoji u našem narodu ona čuvena rečenica što me ne ubi, to me ojača. Jel' tako? E sad kad se to pretvori u neki psihološki rečnik i rečnik nauke, onda možda se kaže da svaka kriza ima dve mogućnosti razrešenja. Možemo da izađemo iz krize kao jači i neko ko je spreman dalje da se razvija i ko je naučio lekciju ili izvukao pozitivna iskustva iz te krize i naravno možemo da odemo u neku drugu krajnost i da iz te krize izađemo kao neko ko ima brojne probleme, brojne teškoće i sl. Ja bih zamolila sve gledaoce da se potrude da iz ove krize izađu sa nekim pozitivnim iskustvima i da iz svega ovoga što nam se dešava izvuku neke pouke i da prosto kažu sebi, evo, više neću tako, od sledeće godine ću se ponašati drugačije i slično. Tako da, eto, neka to bude savet da u svemu što se loše dešava, evidentno je, pokušaju da pronađu nešto što je pozitivno. Jer kriza ima pozitivan, može da ima i pozitivne efekte, kao što sam rekla. A ukoliko to ne mogu, dakle, sami, ukoliko sami ne mogu da se izbore sa tim, naravno, tu ste vi, tu su savjetovališta koji mogu i tekako pomoći. Naravno, naravno i uvijek apelujem da kad god ne možete da rešite problem sami, da to prevazilazi vaše mogućnosti ili mogućnosti ljudi koji vas okružuju, da je uvijek dobro javiti se psihologu i psihoterapeutu i to molim vas na vreme. Uz jednu sugestiju da i ako mislite da nije vreme, da ste odavno trebali da se javite, i tada je pravo vreme. I ono što je značajno, kad se javite psihologu i psihoterapeutu, tad ste najspremniji da se menjate. To važi i za pojedinca, i za parove, i za porodicu. Znači, to je trenutak kad ste spremni da se menjate i da u svom životu unesete neke ključne promjene, što je veoma značajno. I mislim da je to pravi trenutak za neku promjenu i za izlazak iz krize. Hvala vam najviše na ovom razgovoru i naravno vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, kao što ste i mogli da čujete, dakle, ukoliko postoji problem, nemojte se libiti da potražite pomoć, jer jedino tako možete rešiti svoje probleme. Do sledećeg viđenja, zdravi i bili!